Tinejdžerski bend Feniks iz Kikinde održat će u subotu 3. februara u velikoj sali Kulturnog centra humanitarni koncert kako bi prikupili novac za lečenje jednog mladog sugrađanina. Članovi Feniksa žele da svojim primerom podstaknu i druge muzičare da se uključe u pomoć. Svega nekoliko meseci postoji bend Feniks u sadašnjem sastavu, ali ljubav prema muzici i mladih umetnika okupljenih u bendu postoji praktično čitav život. Kikinđani su otišli korak dalje, pa će tako u subotu 3. februara u Kulturnom centru Kikinda održati humanitarni koncert namenjen prikupljanju sredstava za lečenje jednog malog sugrađanina. Naš prvenstveni cilj humanitarnim koncertom je da podstaknemo ljude da čine dobra dela i zato pozivamo sve dobre ljude koji žele da pomognu, da dođu da odslušaju i da pomognu mladom dečaku. Publika će biti u prilici da na koncertu čuje domaću rock muziku. Iako mlad bend sastavljen od osnovaca i srednjoškolaca do sada imao zapažene nastupe na pojedinim festivalima. U sadašnjem sastavu postojimo 2 meseca, a ovako postojimo malo više od pola godine. Publika je mogla da nas čuje na Danima Lude, na BDF-u, u Miloševu, u Kulturnom centru i tako dalje. Negujući kvalitetnu muziku u vreme kada se mladima plasira veliki broj raznih žanrovskih vrsta, kikinski bend odavno je zauzeo posebno mesto u srcima Kikinđana, a odluka da se posveti umetnosti i humanitarnom radu daje posebnu notu njihove ličnosti. Ipak deca znaju prave vrednosti.